Ako ne lajkaš ovaj video, ova laba će umret. Znači, brzo lajkaj. I bolje ti je, znaš. Pozdrav štiteri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars quiz, tako da brzo zgrbite sa lajkom. Točno, imam izazov za vas da u roku od 3 sekunde zaštitate brzo like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad. 3, 2, 1, 0. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i ostavit ću nekom od vas. Ma svima ću ostavit srce koji uvijek. Tako da brzo izgrmite sa lajkom i subscribe-om i svim notifikacijama. Zapratite Kacija na Instagramu, dolje vam se u opisu nalazi. I mi možemo sa videom. Link kanala koji je napravio ovaj quiz ćete imati u samom opisu videa. Tako da možete vi ponovo sa svojim prijateljima. Test your IQ. Znači, svaki točan odgovor je 10 IQ-a. Znači, idemo sad. Znači, idemo sad, šniteri, moramo izdominirati. Znači, ovog brawlera svi znamo. Ali neću ja reći odmah. Znači, neću reći. Ovo je 10 od 100. Plus. Znači, ovo je Dynamike, onaj Mike skin najnoviji koji je izašao. Kad se ga je kupio? Ko je pogodio, nek napiši u komentaru. Znači, za svako pitanje odgovarajte mi u komentaru. Editajte si samo komentar i pišite na koje ste točno odgovorili. Ja sam odgovorio ovo po C. Točno Dynamike ili ti ga novi skin Mike. Realno, kad se najveći u Brawl Starsu, pišite to isto. To slobodno isto možete pisati, realno. Nećemo se lagati. Ko bi ovo mogao biti? Realno. A, znači ovo je Crow i moramo njegov gadget pogoditi. Realno njegov gadget je pod C. Ovo je Shield, zato što on ima Shield. Ima logike, i to ima isto logike. Nije zezancija. Hajde, sad ćemo vidjeti. Znači, ja sam sad već na 20 IQ. Znači, moj IQ je trenutno 20. Mislim, realno je 300, ali nećemo se lagati. Ovo je, ovo je sigurno, neki Meksikano. Stani se, to je Poco. E, sad njegovu ultu moramo pogoditi. Au. Ja mislim da mu je ulta pod D. Nisam siguran. Znači, D. Ali to je Poco, to znam. Yes, kog se dobro pogodio. IQ 30. Hashtag IQ 30, pišite u komentaru. Koji bi ovo brawler mogao biti? Realno, fore su animacije. Fore su animacije, ali morat ćemo pogoditi da je ovo gadget od ovog brawlera pod D i ovo je Mortis. 100%, znači nije se sankcija. Ja sam ja vama lijepo rekao, šnitri moj, da su me nađe. Ja sam došao već do IQ 40, a dokle ste vi došli? A u koje je ovo brawler? Evo, easy za mene. Realno, sam ne znam koji mu je star power. Znači, star power bi mu mogo biti. Znam da su zidovi, ali ne znam koje. Ja mislim da je pod B. Ovo je inače novi brawler, Sprout, ali ne znam koji mu je star power. Znači, F mu je bio. Okej, ovdje smo pogriješili. Ovdje smo pogriješili, ali smo pogodili koji je brawler. Ovo je skin za... Jao, ljudi, šta je ovo? Mi moramo pogoditi koji je ovo brawler. Ne znam. Ja mislim da je C. Ovo mora biti po C. 100% ovo mora biti C. Da. Pa, logično, Karl, znači njegov onaj ulta, onaj shield. Da nije ovog shielda bilo, ne bi znao. Mike im ne bi znao. Eto, ja sam na 60 IQ. Znači, ovo je Rico. I to onaj, onaj zlatni skin gdje ima u trbuhu. Pod A, njegov gadget, to je on, Rico. Znači, ovo je Rico 100%. Ako misliš i ti da je Rico, pišite dolje u komentaru. Nis lajko, nis lajko. E, slušaj, slušaj sad ovo. Znači, ako ne lajkaš ovaj video, ova laba će umret. Znači, brzo lajkaj. I bolje ti je, znaš. Spasi si život, lami. E, sad ćemo vidjeti odgovor i kad... A to je bio njegov gadget tamo. Ali dobro, može i to, star power. Mislim, bio mu je gadget. Upravo, ja sam upravo, realno bio sam upravo. Ovo je Tara i to onaj skin, ne znam koji, ali im bitno. E sad, ona ima neki star power, ja nemam star power za nju, tak da ne znam koji je star power. Ali reći ću pod C, nisam siguran, C. Ili A, C ili A. K, jaj. Ja sam još uvijek na IQ 60, na koliko ste vi pišite? E, ovo bi trebala biti, ovo je Bibi. I njezin star power jest... A u gadget u biti. Koji je gadget njoj? Heal. Mislim da je pod F. Mislim da je F. 100% F. Ili... Yes. To. Na IQ 70 sam. Realno, u meni ima potencijala da budem... Nije bitno šta da budem. Da budem nešto. Nešto ima potencijala u meni da budem. Supercell... Zovite me, radit ću vam nove brawlere, radit ću vam sve, ja sam IQ 70, za sada. Ko je ovo brawler? Buras, šta je ovo? Šta je ovo, Mike? Mike, šta je ovo?
Ne znam ko je ovo, nemam pojma. Ali ja ću reći da je pod M. Znači M. Nije nego L. A Daryl! A jest budala! A, to je njegov bio gadget. Ja sam bio u krivu onda. Ono nije bio od Rikoa, nego je bilo od... A, ili jest bilo od Rikoa. Uglavnom, komentirajte štitri moji koji je bio vaš IQ. Ja sam završio na 70 od 100. Znači, štitri moji, u ovom kvizu moramo sad pogoditi napad Brawlera. Tako da ćemo se potruditi i pogoditi jer, mislim, realno ovo je od Spike-a. Ovo je Spike, imamo 1 od 10. Znači, ovo će biti brzinski. Znači, Spike, Spike, ajmo dalje, idemo. Žuri, hoćeš se više... Dynamike, Dynamike, znači nema zezanci, ovo je ulta njegova, znači bože, frajer baca bombe, bombu ti baci, boru, 2-1, crow, jeste da bome, KC, kakav si ti legenda, znači svaka čast kak si ti, Tara, znači u ovom kvizu vjerovatno ću sve pogoditi, znači 100% ću pogoditi, ovo nisu star poweri u pitanju, ovo je sve ono što ja imam, tako da jer mi fale star poweri, realno, ovo je Colt, ovo mora biti Colt. Jest, nije se sancija, nije, Poco, pišite mi vi koliko ste uspjeli pogoditi, da, znači Poco, i to sam pogodio, pa ja realno, ja sam najveći u Brawl Starsu, mislim, ovo je Nita Pita, jeste, kako je lijepa, jo, kako model lijepi, ovo je Mortis, jeste Mortis i ovo? Jeste, ja pogađam sve. Može neka Nobelova nagrada. Au, za kog je ovo? Ja ću reći Riko, ali ne znam. Yes, Riko. Realno, štiteri moji, KC ih je sve ispogađao. Još zadnji ostao, realno to je Barley. On baca neke... On se druži vjerovatno sa Čika Jožom, pa zato da. Ja sam uspio sve pogoditi, osim u onom prvom kvizu, ali težak je bio kviz, morate priznati, zbunjujući. Glavno štitri moji, ja se nadam da ste uživali ovo video, nemojte zaboraviti zaštititi like, subscribe i naravno zapratite mene na Instagram, do prije tamo dođemo do 100.000. Mi se vidimo u sljedećem, do tada znači sami veliki. Pozdrav.